Dobro veče. Gledate N1 Dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo je Vest dana. Nastavljaju se protesti protiv rudarenja litijuma. Uživo smo u Mionici i Raški. A ovo su i ostale vesti i teme u Dnevniku. Vladu Miloša Vučevića Aleksandar Vučić najavio je kao prvu naprednjačku koja će trajati ceo mandat. Da li bi protesti zbog litijuma i prozivke opozicije mogle da promene planove? Nikada ne možete da isključite da ako neko baci tu rukavicu i kaže da su se promenile okolnosti. Ako zaista žele da uđu u projekat Jadar, a onda je teške stvari uvek najbolje uraditi na početku mandata. U Dnevniku i o najvećoj post-hladnoratovskoj razmeni političkih zatvorenika između Zapada i Rusije. Sutra promena vremena, biće sunca, oblaka i kiše, temperatura od 30 na severu do 40 na jugu zemlje. Oživljavanje projekta Jadar i najave novih lokacija na kojima bi mogao da se kopa litijum pokrenuli su proteste u gradovima širom Srbije. Počelo je u Valjevu, nastavilo se u Negotinu, Krupnju, Koceljevi, Bogatiću, Aranđelovcu, Kraljevu, Šapcu, Ljigu i sinoć u Požegi. I tu se lista ne završava jer će skoro svakog dana biti skupova do 10. avgusta za kada je udruženje Ne damo Jadar protest zakazalo u Beogradu, na dan kada ističe rok koji su dali vladi da odgovori na njihov zahtev o trajnoj zabrani geoloških istraživanja i eksploatacije litijuma i bora u Srbiji. I večeras, protesti održavaju se u Mionici i u Raški. U Mionici je naš Mladen Savatović, a skup u Raški prati Nenad Božović. Mi idemo prvo do Mionice. Mladene, kako je zamišljen večerašnji skup? Da, pa evo u 19 časova počelo je ovo okupljanje ispred spomenika Vojvode Živojina Mišića i zamišljeno je tako da se u toku ovog protesta okupljenima obrate profesor Šumarskog fakulteta Ratko Ristić, kao i profesor Duško Kuzović i profesor dr. Branimir Jovančićević. Dok oni ne dođu i ne sednu na ovu improvizovanu binu koja se nalazi tačno ispred spomenika, do tada se ljudi polako okupljaju, puštaju se rodoljubive narodne pesme ovde na centralnom trgu i dolaze ovde ljudi, kako su nam rekli organizatori, ne samo iz Mionice, već iz okolnih sela oko Mionice, a svi oni došli su i poručiće nadležnima i donosiocima odluka ne iskopavanju litijuma i bora, kao i ne geološkim istraživanjima tih elemenata, i kao što si ti spomenula, da i oni se pridružuju tom roku do 10. avgusta da se stavi moratorij na te stvari. A o svemu ovome u nastavku razgovaram sa Đorđem Bogdanovićem, meštaninom Mionice. Gospodine Bogdanoviću, dobrodošli u program N1. Lično, vaš motiv da danas dođete ovde, kako biste ga opisali, šta je vaša glavna poruka? Pomažem ovog braća i sestre, pozdrav za sve gledalce radio televizije. Pa, lično sam došao da bi ova slobodarska i poljoprivredna Mionica od vajkada pokušala da zaštiti to malo poljoprivrede i seljaka što imamo. Jer nekada smo bili glavni i najveći proizvođači mesa, imali smo najviše žive stoke u celoj Srbiji. U ovom momentu imamo najviše farmi koka, nosilja koka, tovnih pilića. Strahujete da bi to iskopavanje litijuma moglo da naruši? Pa, narušilo bi ne samo poljoprivredu, nego obogati su, zato su bogati vodama. Tu je voda, tu je Gala voda, tu je Lepenica gde sam ja nekada radio, s obzirom na to i dosta poznajem geologiju. Još nekoliko cina ovih bušotina okolo, onda imamo sijaset majdana koji su verovatno jedan od uzroka i tektonskih poremećaja i gubitaka vode sad na raznim mestima. Tako da bi još ova dodatna bušenja, pogotovo litijum, bor i ostale te elementi koji su izuzetno štetni, naneli nenadoknadivu štetu poljoprivredi i ostalo Mionici. Jel očekujete da će donosioci odluka, ostalo još malo vremena, do 10. avgusta, za kada je zadat taj krajnji rok, da se donese moratorijum na iskopavanje litijuma i bora, jel očekujete
da će da vas poslušaju, vas i ostale ljude u Mionici, ali i ljude iz ostalih gradova i opština? Pa ja očekujem da će da prevlada zdrav razum i da će neko konačno shvatiti da ova Srbija nije prćija za prodaju, nego da i mi smo deo neke priče koju treba narod da se pita. A u slučaju da se to ne dogodi, planirate li u Beograd ili Loznicu 10. avgusta? Apsolutno. Kao i ranije što sam uvek bio protiv nepravde i odluka koje idu na štetu države i naroda. I moram još da vas pitam, ne znam da li imate tu informaciju, opština Mionica se oglasila skoro, kažu, planirali su danas nekakvu tribinu gde se objašnjava o tome koji su pozitivni aspekti iskopavanja litijuma i o demistifikaciji svega toga, ali kažu, otkazali su tu tribinu zbog pretnji i nasilja koje bi moglo da zavlada od strane organizatora ovog današnjeg protesta. Šta vi kažete na to? Ma kakve pretnje i nasilje, nego su se oni uplašili da neće imati sagovornika, da ti ljudi koji dolaze, oni idu valjda po Srbiji, a ovdje, nažalost, i naš angelolog, dobar moj prijatelj, koji je ušao u priču, verovatno je novac u pitanju, i sad se vade te, da jednostavno ovdje ne bi bilo kopanja, a na drugim mjestima da, pa sad, tamo nije Srbija, a ovdje je se Srbija. A što stvari kažete, otkazali su zbog nedostatka interesovanja? Interesovanja i jednostavno znali su da na pitanja naša ne bi uspjeli, ne bi mogli da odgovore. Jasno. Hvala vam mnogo, gospodine Bogdanović, na izdvojenom vremenu. Hvala vam, prijatno. Bio je to Đorđe Bogdanović, jedan od meštanina Mionice, koji je sada govorio za N1. I evo, čuli ste od njega i on je došao da poruči ne iskopavanju litijuma i bora i on očekuje da će do 10. avgusta poslušati donosioci odluka. Ukoliko se to ne dogodi, 10. avgusta kaže ide u Beograd. I samo još ovo posljednje što sam ga pitao u vezi sa tom tribinom. Pitao sam i organizatore današnjih protesta da li oni znaju nešto o tim navodnim pretnjama zbog kojih je navodno tribina otkazana ovde u Mionici i oni slično kažu kao i gospodin Bogdanović da nemaju informacije o svemu tome i pretpostavljaju isto da je opština otkazala tribinu zapravo zbog manjka interesovanja javnosti. Mladene, hvala ti. Čuli ste Mladena Savatovića, javio se iz Mionice. Mi sada idemo do Raške, tamo je naš Nenad Božović. Nenade, hoće li se neko obratiti okupljenima na večerašnjem skupu? Pa da, tako, planirano je da nekoliko govornika večeras nastupi ovde na centralnom gradskom trgu u Raški. Evo, iza mene možete da vidite ljude koji se okupljaju, možda za nekih 10 do 15 minuta će krenuti ovaj protest. U ovom trenutku se i ovde puštaju i slušaju rodoljubive pesme. Ono što u ovom trenutku brine mnoge koji žive na ovom području jeste da li i kada će se krenuti sa iskopavanjima. A ovaj područje nije nešto novo na toj mapi tih geoloških istraživanja. Unazad nekoliko godina se pominje da će ovde možda se otvoriti neki rudnik, a reč je o tim bornim kiselinama. To je ono što je u ovom trenutku, čega u ovom trenutku ima najviše, a ima ga najviše u Baljevcu. To je mesto koje se nalazi nedaleko od Raške, poznato po tim ibarskim rudnicima. A pominju se i još dva mesta, Donja i Gornja rudnica. To je praktično podnožje Kopaonika i tu bi mogli da se otvore rudnici, odnosno možda ožive neke koji su još davno zatvoreni. Pominjalo se ovo mesto još između 2006. i 2009. godine i tada se Rio Tinto pominjao da je izvršio geološke istraživanja u okolini Baljevca, reč je o mestu koje se zove Piskanja, a da je sada ta geološka istraživanja nastavila firma koja se zove Balkan Gold i koja je praktično kanadska firma i svi ovde okupljeni to povezuju sa time da one nekako rade umreženo iako nemaju za sada ni jedan dokaz. Videli smo pojedine transparente ovde koje nose ljudi. Jedan se izdvojio kao veoma interesantan, a to je da kilogram litijuma 10 evra, a da kilogram slanine košta 20 evra i onda su napravili poređenje da li u ovom trenutku više vredi taj kilogram litijuma od kilograma slanine. I ovo je poljoprivredni kraj, stočarstvo je ovde takođe zastupljeno, ali i šumarstvo zbog velike količine šume koje se nalazi na ovom području i došli su ovi ljudi ovde, iako Raška je mala varošica, ovaj broj ljudi koji je ovde je možda, reklo bi se, nešto što je ekvivalentno broj stanovnika u ovom mestu i oni su došli ovde da jasno kažu ne i stop otvaranju bilo kakvih rudnika na ovim prostorima.
Nenade, hvala ti. Iz Raške se javio naš Nenad Božović. A predsjednik Srbije kaže da on ne odustaje od rudarenja litijuma i tvrdi da se šire neistine o tom projektu i da neće biti štetnog uticaja na životnu sredinu. Projekat Jadar uporedio je sa borskim rudnikom. Prekoračenje dnevne granične vrednosti sumpor dioksida u Boru de facto ne postoji, zato što su Kinezi uložili mnogo novca, osim što su platili naših 1.200.000.000 evra dugova koje smo napravili, pošto mi sve valjda znamo najbolje. Uspeli smo da dovedemo investitore, a plata u Boru prosečna je 1.025 evra, samo da imate u vidu. U samom borskom rudniku je veća od toga. Dakle, samo želim da vam kažem kako stvari stvarno izgledaju. Ponovit ću vam. Borski rudnik je površinski kop, 60.000 hektara. Zemlja oko Loznice je 140 hektara. Izračunajte koliko je to puta manje. Negde oko 400 puta manje. Dakle, sumporna kiselina, osim što se koristi svuda, ona će se ovde koristiti pod jedan u zatvorenom sistemu. Pod dva, ispod tačke ključanja. Ona ključa na 250 stepeni, ona će se ovde koristiti na 90 stepeni. Nema sumpornih kiša, nema nikakvog isparenja. Samo želim ljudima da kažem koliko izmišljotina i laži su slušali prethodnih dana. Prevoz ide u skladu sa pravilima prevoza opasnog otpada i zato ćemo biti spremni, ukoliko budemo zadovoljni onim što nam pokazuje zaštita životne sredine, da gradimo posebnu prugu, da nigde i nikada ne dođe u kontakt sa bilo kim drugim. Jednom je vlast u Srbiji pokazala da je slaba na litijum kada se 2022. povukla pred protestima građana i stopirala projekat Jadar. Danas projekat ponovo oživljava, sa njim i protesti građana i aktivnosti opozicije. Da li su vanredni parlamentarni izbori opcija koja bi ponovo mogla da se nađe na stolu? Da se imenom Srpske napredne stranke zove Jelovnik, imao bi bogatu ponudu tokom cele godine, a ne samo u sezoni izbora. Jer ovi ljudi nude i šta hoćete i šta nećete. Mi možemo krajem sledeće godine i da tražimo izjašnjavanje građana. I evo, unapred vam kažem, mogu da biraju. Hoćete li u Loznici, hoćete li u zapadnoj Srbiji ili ćete u cele Srbiji. A od juče su u ponudi SNS-a i izbori. Nikada ne možete da isključite da ako neko baci tu rukavicu i kaže da su se promenile okolnosti i da građani misle drugačije, mi ne želimo da mimo volje građana držimo taj mandat. I opet vam kažem, gde god i šta god izaberu, pobedit ćemo ih. Plan jeste pun mandat, ali vidjet ćemo. Ako okolnosti budu takve da moramo još koji put da pobedimo, pobedit ćemo Sarap. Sigurni naprednjaci prihvataju sigurno bačenu rukavicu opozicije, ali ni jednima ni drugima, siguran je naš sagovornik, novi izbori ne idu u prilog. Ako zaista žele da uđu u projekat Jadar, onda je teške stvari uvek najbolje uraditi na početku mandata, daleko od neke kampanje, pa se onda u kampanji baviti onim što može da se promoviše. Koliko god opozicija insistirala na izborima, nisam siguran ni da opoziciji u ovom momentu izbori odgovaraju, niti je dobar momentum unutar opozicije, posvađani su i podeljeni su, ni istraživanje ne pokazuju da se bilo što dramatično promenilo u rejtinzima i na kraju krajeva veoma je teško objasniti biračima otkud sada opet izbori posle izbora koji su bojkotovani pre nekoliko nedelja. To opozicija objašnjava tvrdnjom da su građani na prethodnim izborima prevareni, jer im je rečeno da kopanja litijuma neće biti. Litijum jeste tema koja bi mogla da okupi opoziciju, ali je, tvrdi izvršni direktor CESID-a, rano prognozirati da bi ta ista tema mogla da bude politički pogubna za SNS. Srpska napredna stranka će sigurno otvarati neke druge teme na kojima može da računa na podršku. Opozicija, čini mi se, na drugoj strani preuzima rizik stavljajući, kolokvijalno rečeno, sva jaja u jednu korpu. U toj je korpi do duše jedina stvar od koje ova vlast, reklo bi se, ozbiljno zazire. Maja Nikolić, N1, Beograd. A u nastavku dnevnika pogledajte. Šta bi mogle da donesu najavljene niže kamatne stope na kredite? Pre toga pričamo o osmehu Vojvodine.
Osmeh Vojvodine, brza saobraćajnica koja će premrežiti Vojvodinu i povezati Kikindu i Sombor, kao i ostali projekti u Srbiji, naprasno je poskupeo. Cena mu je trenutno bar 3 puta veća od prvobitne. Zašto i kakvo je stanje na terenu, proveravala je naša Sanja Kosović. Svečano su funkcioneri 4 dana pred decembarske izbore otvorili radove na putu poznatom kao Osmeh Vojvodine. Na preskonferenciju u Bačkom Bregu N1 nisu zvali, pa smo se sada uputili nepozvani. Da proverimo kako teku radovi na putu koji će, rečima ministra saobraćaja, promeniti život Vojvođana. Na licu mesta vidimo, promene su daleko. Na oko 100 metara iza mene nalaze se mašine i radnici koji rade na izgradnji brze saobraćajnice Osmeh Vojvodine. Radovi na ovoj saobraćajnici počeli su pre više od 8 meseci, a nisu se mnogo odmakli od početne tačke, samim tim što su i dalje u Bačkom Bregu. Od Bačkog Brega pa sve do Srpske Crnje na 186 kilometara prostiraće se put poznat kao Osmeh Vojvodine. Prema obećanjima vlasti iz 2019. godine, sećaju se novinari, Smajli je već trebalo da bude gotov. Što znači da bi mi već sad trebali da se vozamo tim putem, da bi se onda prebacilo u, ako se sećate, investicioni plan Srbija 2025. Što se isto nije desilo. Na kraju je rok pomeren na 2028. pa vraćen na 2027. kada je krenula priča oko Expo i skoka u budućnost. Tako je ova brza saobraćajnica od prvobitnih 450 miliona koje je najavio predsednik Srbije porasla na oko 2 milijarde evra. To je i više nego skupo, ocenjuje građevinski inženjer Daniel Dašić. Ako gledamo međunarodne standardne cena za 2024. koji se koriste kod međunarodnih ugovaranja projekata, vidimo da se ta cena kreće negde od 3,34 do 3,7 miliona evra po kilometru, što je vrlo zanimljivo jer kad pomnožemo sa dužinom puta, dobijemo baš neku sumu od oko 440-450 miliona evra, što je naš predsednik inače i najavio otprilike godinu dana pre zvaničnog početka radova kao maksimalnu cenu za taj projekat. Upitna je i transparentnost projekta, ali i sama dužina Smajlija. Prema prostornom planu pokrajinske vlade dužina je 164, a prema predsedniku 186 kilometara. 22 kilometra nije malo u svakom slučaju i pogotovo kad se pomnoži sa tih 12,2 miliona evra. Tako da sad mene najviše tu buni što niko od samih inženjera koji su radili taj prostorni plan se nije potrudio da demantuje predsednik ili barem da dopuni njegovu izjavu. Koliko će biti dug, znaćemo jednog dana kada bude završen. A možda se i osmehne baš u godini Expa. Sanja Kosović, N1, Bački Breg. Niže kamatne stope za kredite najavljuje guvernerka Jorgovanka Tabaković. Da, kako bi to u praksi moglo da izgleda i šta građani dobijaju. Stručnjaci kažu da je još rano da se nadamo boljitku jer guvernerka nije saopštila najvažnije detalje. Narodna banka Srbije u rukama jedne žene. I to 3. put. A pre nego što je u Skupštini izglasana ponovo za guvernerku, Jorgovanka Tabaković je najavila šta bi trebalo da se menja. Zakonu o zaštiti korisnika finansijskih usluga slede novine. Da ograničimo visinu kamatnih stopa na stambene kredite, ali da isto tako i ograničimo visinu, negde nominalnu, negde efektivnu, kamatnih stopa na dozvoljeni i nedozvoljeni minus, ali isto tako i na gotovinske i potrošačke kredite. Ja im ne verujem ništa. Zbog čega? Pa tako, pa vidiš sama što. Ko najavljuje i ko priča o tome, ne verujemo ništa i tako da se mnogo građani ne opuštaju i ne naslanjaju na to što se najavljuje. Mislim da bi trebalo to da bude smanjeno još više, da stvarno ljudi ne mogu da, koji uđu u kredit, ozbiljno su problemi. Niko se i ne odlučuje, zato je sve tako. Niti sam ikada uzmala kredite, niti sam ništa nisam u toku. Razmišljate možda o uzimanju kredita? Ne, sigurno. Ukoliko predlog guvernerke za ograničenje kamatnih stopa zaživi, za banke bi to značilo da ne bi smele da dižu kamate koliko požele. Ekonomista Vladimir Vasić kaže da građani tako dobijaju uštedu, a bankarski sistem moguće posledice.
Finansijski sistem je kao sistem spojenih sudova. Ne možete na jednom mestu da nešto ograničite, a da ne poremetite ravnotežu. I upravo iz tog razloga nekako moj savjet bi bio obratite pažnju i na izvore finansiranja, jer oni zapravo indirektno utiču na cenu novca koji mi koji uzimamo stambene kredite, gotovinske, potrošačke, plaćamo. Kamate su najveće za dozvoljeni minus. Nisu zanemarljive ni kada se uzima stambeni ili gotovinski kredit. Novinarka Petrica Đaković navodi da je još rano davati procene u kom opsegu bi mogle da se kreću kamatne stope. Postoji situacija da će biti na sadašnjem nivou i da to neće doneti neko naročito smanjenje kamatnih stopa, a postoji i opcija da će te kamatne stope pasti. Ali vidjet ćemo tek kada budu poznati svi detalji tih izmena šta ono suštinski donosi. Da li je zapravo ovo samo jedna onako pompezna najava koju je ona rekla u danu kada je izabrana po treći put za guvernera Centralne banke ili će ona zaista doneti neke promene. Promene bi, ako je verovati najavi guvernerke, trebalo da očekujemo tek na jesen, kada bi mogle da uslede izmene zakonskih propisa za ograničenje kamatnih stopa na kredite, dozvoljeni i nedozvoljeni minus. Jelena Mirković, N1, Beograd. Najveća post-hladnoratovska razmena između Rusije i Zapada desila se u Turskoj. 26 osoba razmenjeno je u Ankari uz koordinaciju Turske obaveštajne agencije. Ruski opozicionari, nekoliko stranih novinara, zatim navodni špijuni i jedan plaćenik razmenjeni su za špijune i navodne špijune, jednog ubicu, jednog hakera i nekoliko sumnjivih osoba. Ovaj prizor sletanja ruskog vladinog aviona, a zatim još dva, na aerodromu Ankari možda nije impresivan, no događaj jeste. Na slobodi će se naći ukupno 26 osoba, mnogi od njih su politički zatvorenici. U SAD se vraća troje ljudi, to su dopisnik Wall Street Journala Evan Geršković, bivši marinac Paul Velan, obojica u Rusiji osuđeni za špijunažu na 16 godina zatvora. Treća je novinarka Radio Slobodne Evrope, Alsa Kurmaševa, uhapšena jer se nije registrovala kao strani agent. Rusija je razmenila i svoje državljane, osuđene na zatvorske kazne za antiratne akcije, izjave o ruskim zločinima u Ukrajini, koje su po ruskom zakonu defamacija ruske vojske i specijalne operacije, zatim za veleizdaju i dezinformacije. Među njima su, piše između ostalih, The Insider, novinar Vladimir Karamurza, političar Ilja Jašin, osnivač memorijala koji se bavio staljinskim čistkama Oleg Orlov, zatim umetnica Saša Skočilenko koja je za lepljenje antiratnih nalepnica u prodavnici dobila 7 godina zatvora. Prema saopštenju turskog predsjedništva iz Belorusije puštene Nemac Riko Kriger, plaćenik koji je u Belorusiji osuđen na smrt streljanjem za plaćeništvo terorizam. Sa druge strane, u Rusiju se vraća 10 osoba, među njima i pukovnik FSB-a Vadim Krasnikov, koji je u Nemačkoj osuđen za ubistvo čečenskog komandira u parku u Berlinu 2019. Na njegovom oslobađanju ruski predsjednik je često insistirao. U Rusiju se vraća i sin poslanika u Dumi, haker Roman Seleznjov, osuđen u SAD-u na 27 godina zatvora za krađu i prodavanje ličnih podataka. Tu je, piše Insider, i Vladislav Kljušin, osuđen za korišćenje insajderskih informacija u trgovini hartijama od vrednosti. Na spisku su i ruski državljani koji su pod lažnim identitetima živeli u Sloveniji, Poljskoj, Norveškoj i prema tvrdnjama tih država bavili se u stvari špijunažom. Aleksandra Godfra, N1. Izraelska vojska objavila je da je u julu mesecu u pojasu Gaze ubila i Mohameda Dejfa, vođu vojnog krila Hamasa. Prema tvrdnjama izraelske vojske, Dejf je ubijen 13. jula u izraelskom raketnom napadu u oblasti Khan Yunisa. Hamas ovu informaciju nije potvrdio. Izrael veruje da je upravo Dejf sa još dve osobe bio mozak terorističkog napada Hamasa na Izrael 7. oktobra. Dejf je decenijama na izraelskoj listi najtraženijih osoba kao osumnjičeni za terorističke napade bombaša samoubica u Izraelu. U Teheranu je održana pogrebna ceremonija za ubijenog političkog lidera palestinske militantne organizacije Hamas Ismaila Hanijea. Molitvu je predvodio iranski vrhovni vođa Ajatolah Ali Hamneji.
Hamnej je ranije naredio direktan napad na Izrael u znak odmazde za ubistvo političkog lidera Hamasa koji je ubijen u Teheranu. Zbog ubistva održani su protesti u Istanbulu kao i na zapadnoj obali. Na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija iranski ambasador zahtevao da se Izraelu uvedu sankcije i izjavio da Iran zadržava pravo da odgovori na povredu suvereniteta, a ubistvo je nazvao terorističkim činom. Izraelski ambasador je zahtevao nove sankcije protiv Irana zbog podržavanja terorizma i ponovo tražio da se iranski čuvari islamske revolucije proglase terorističkom organizacijom. Izrael odbija da komentariše ubistvo Hanijea, a ranije je izraelski premijer Benjamin Netanjahu rekao da će Izrael snažno odgovoriti na bilo kakav napad. Šesti je dan olimpijskih igara u Parizu i nije bio previše uspešan za srpske sportiste. Basketaši Srbije košem u poslednjoj sekundi uspeli su da stignu do druge pobede na turniru. Savladana je posle Amerike i Holandija, a basketaši će večeras još jednom na teren od 22:35 igraju protiv domaćina Francuske, koja takođe ima dve pobede i poraz. Posle pobede nad Japanom i poraza od Australije, vaterpolisti su poraženi i od Španije 15-11. Do kraja takmičenja vaterpolisti će igrati i sa Mađarskom i Francuskom i tu im je potrebna bar jedna pobeda da bi se plasirali u četvrtfinale. Novak Đoković igra u četvrtfinalu protiv Grka Stefanosa Cicipasa, a meč je počeo u 19 časova i trenutno je 1-1 u gemovima. Ukoliko pobedi Cicipasa, Đoković bi u polufinalu igrao sa Italijanom Lorenzo Musettijem, koji je savladao favorizovanog Nemca Aleksandra Zvereva. Srpski veslači u double skulu Martin Mačković i Nikola Pimenov bili su prvi u B finalu i tako su zauzeli 7. mesto na olimpijskim igrama u Parizu. Naš strelac Lazar Kovačević je u finalu discipline malokalibarska puška trostav osvojio 8. mesto. Srpski džudista Aleksandar Kukolj izgubio je već u prvom kolu od Mađara Sombora Vega u kategoriji do 100 kg, a reprezentativac Srbije u plivanju Andrej Barna nije uspeo da se plasira u polufinale u disciplini 50 metara slobodno. Za sada jedinu medalju za Srbiju i to zlatnu doneli su strelci Zorana Arunović i Damir Mikec u mešovitom paru u disciplini vazdušni pištolj, a o dugo čekanom uspehu na olimpijskim igrama za Novi dan N1 govorila je Zorana Arunović. Zorana, dobar dan. U stvari trebalo bi sada Zorana. Je li tako? Svaka čast. Dobar dan i veliki pozdrav iz Pariza. Mnogo hvala i mnogo velike čestitke za ono što ste postigli. Kako to izgleda posle, evo, je li tako, 23 godine, ako smo dobro citirali? Joj, znate šta, izgleda još uvek, mislim, izgleda fantastično, ali mislim da ja još uvek to nisam doživjela na pravi način i sve je ovo lepo, ali bit će realno onda kada ja dođem kući i kada proslavim to prvo sa svojom porodicom, a onda i sa svojim narodom. Da, deo porodice vam je tu i zaslužen je, jel tako, za uspeh. Tako je. Kako je vaša sestra? Videli smo u stvari njenu prvu tako reakciju je. U prenosu. Jelena je bila tu, Jelena je moj trener već više od koliko 15 godina i ona je bukvalno deo svakog mog uspeha. Ja kažem da pola svake moje medalje pripada njoj. Kao što i ona kaže isto da pola svakog njenog uspeha trenerskog pripada meni. Mislim da smo sjajan tim i velika je privilegija imati nekog koji je prvenstveno toliko edukovan, a onda koji je tvoj, koja je tvoja krv, neko na koga toliko možeš da se osloniš ili koga toliko možeš da se pouzdaš kao što je ona. Do koje mere je upravo to tajna i vašeg i Damirovog uspeha? Znamo da je njegov trener njegov brat. Pa mislim da je to jedan veliki deo formule, jer mislim da takođe da naravno edukacija je izuzetno bitna i ne može svako da bude trener. Međutim, činjenica da na nekoga možete da se oslonite u potpunosti i da znate da je taj nekog vama želi najbolje i da se sve radi zapravo u interesu, da imate zajednički interes, da želite da uspete, da uvek imate nekoga ko vam čuva leđe, je nešto što nisam sigurna da možete da ostvarite sa nekim ko nije toliko blizak vama.
A do kraja dnevnika i ova priča. Kakva je atmosfera na otvaranju sabora trubača u Guči? A pre toga pričamo o festivalu u Nišu. Prava cirkuska šatra naći će se ove godine kao jedan od programskih punktova na jazz festivalu Nišvil. Glavni muzički deo festivala je od 15. do 18. avgusta u Tvrđavi, a Nišvil produkcija pozvala je hiljade posetilaca koje očekuje iz Srbije i regiona da smeštaj i ulaznice rezervišu na vreme kako bi uživali u 300 programa, od kojih je više od 150 koncerata. Sam festival ove godine počinje 9. avgusta tradicionalnim džez teatrom. Mi smo ove godine doneli pravu cirkusku šatru i na njoj će se dešavati jedan pozorišni cirkus, moram reći, tokom glavnog programa. Znači, osim tih 8 predstava, bit će još 8 tokom ovog dešavanja. Festival je naš koncept, tako da smo gledali da zadovoljimo sve ukuse, a da na neki način provučemo džez koncept, da zainteresujemo sve one koje puno džez ne zanima, da posete, gledajući te besplatne programe, da posete glavni program i kupe ulaznicu. Više od 80% programa je besplatno. Ljubitelji džeza se tek zagrevaju, dok su se ljubitelji dragačevske trube već zagrejali. Naime, u Guči je počeo 63. sabor trubača. Na tom najvećem festivalu folklora i narodnog stvaralaštva je i naša Nataša Lazarević. Nataša, atmosfera je, pretpostavljamo, prava saborska. Šta očekuje one koji se odluče da krenu put Guči? Majo, zapravo predsaborska, da tako kažemo, jer iako danas počinje sabor trubača u Guči, sutra je zvanično otvaranje od 11 časova, kada će i naravno svečanim koncertom Dejana Petrovića biti otvoren ovogodišnji 63. Dragačevski sabor trubača. A danas svi oni koji su želeli da izbegnu gužve imali su priliku da, dakle, dođu ovde u Guču, jer zaista mi ovde, evo, tokom dana koliko boravimo ovde u Guči, nismo primetili baš velike gužve po ovim centralnim gradskim ulicama. Tek od 18 časova počeo je koncert na ovoj jednoj od bina u Guči, gde su revijalni koncerti. Imamo prilike da vidimo da se polako i publika, ali i turisti koji su došli iz cele Srbije, ali zaista iz raznih krajeva sveta, možemo slobodno tako i reći, ali i Evrope posebno, uživaju u zvucima trube. Imali smo priliku da vidimo kako stranci, ali baš stranci, ne naši ljudi koji žive na stranci, nego stranci koji su ovde došli, džuskaju i uživaju u zvucima trube ovde ispred Bine. Razgovarali smo i danas sa nekima od njih da vidimo šta je zapravo to što njih privlači da dolaze godinama u Guču. Znate šta vas čeka, evo? Ne, eto, kao što sam rekla, znam da će biti super muzika i super klopa i na to se jako radujem. Volim da odigram. Volim da jedem. Nadam se da će biti neka narodna muzika i tako, pa ću odmah sa nečakinjom i sa bratom i sa mojom decom, mi ćemo da odigramo, da se veselimo i da bit će nam jako lep dan. Eto tako. Pa, doveli smo ovde familiju i decu, pogotovo iz Švajcarske, koji su tamo odrasli, tamo se rodili, da vide malo o Srbiju, da upoznaju rodbinu i naravno da vide znamenitosti Srbije, kao što je recimo jedna od njih je Guča. Truba. Pa to je naravno happening i zato i mladici sa cijelog sveta vole da dolaze ovamo. To je nešto što nema nigde na svijetu. Pogotovo što se tiče muzika, kombinovano sa jelom i sa pićem i sa druženjem i sa našim ljudima, sa našim mentalitetom. Na ovom je drugi put. Zašto dolazite ovde? Pa da vidim, nisam vidio jedan prvi put dobro, pa da vidim drugi put. Odakle dolazite? Iz Kanade. Čak? Pa blizu. 11.000 km samo. I to sve zbog trube? Pa nije zbog trube, vratio sam se u Srbiju, ali ne definitivno. Je, volite trubu da slušate? Pa volim ja sve. Pogotovo posle 53 godina van zemlje, sve mi je zanimljivo i čudno i zanimljivo. Nataša, iz Uprave saobraćajne policije najavljuju da će Guča u vreme sabora bukvalno biti hermetički zatvorena. Šta to znači i da li je vidljivo prisustvo policije na prilazima Guči? Mi smo stigli u Guču po
popodnevnim satima i zaista nismo imali prilike da vidimo nešto neki pojačan broj policije, saobraćajne policije na putevima, ali ovde u samoj Guči prisutan je nešto veći broj policije koji ovde regulišu kako saobraćaj, ali naravno i dešavanje tokom naredna četiri dana, odnosno atmosferu i ponašanje onih koji budu na ovom saboru u Guči. Ono što jeste uvek, dakle, ne možete volimo prići ovim centralnim gradskim ulicama ovdje u Guči, one su već od danas po vodi sve zatvorene. Parkinga za sada ima, ali kažem, danas zaista nije velika gužva s obzirom da je taj prvi, ali predsaborski dan, da od sutra počinje zvanični sabor u Guči, traje do nedelje, dakle petak, subota i nedelje su najudarniji dani kada se očekuju velike gužve, dakle kako u saobraćaju, tako i na prilazima Guči, ali i u samoj Guči. Pa eto, savjet da oni koji planiraju da subote ili ka Guči ili možda kreću uopšte bilo koji drugi posao ka ovom pravcu, ka Čačku, da budu strpljivi i da krenu na vreme. Nataša, hvala. Naša Nataša Lazarević javila se iz Guče. A evo i prognoze kako će vreme biti narednih dana, zna naša Sara Botić. Petak nam donosi promenu vremena. Iz oblasti centralne Evrope nam se približava talas svežijeg i vlažnog vazduha. Doći će do destabilizacije atmosfere, tako da će sutra biti uslova za padavine. Tokom narednih sati očekuje se pretežno vedro vreme, ali rano ujutru u Vojvodini moguće je na oblačenje praćeno kišom. To na oblačenje sa severa tokom dana će se širiti na jugu, tako da je sutra i u drugim krajevima sredinom dana biće uslova za pljuskove ili prolaznu grmljavinu, ali u pauzi od kiše biće sutra i sunčanih perioda. Vetar menja smer na severni. Minimalna temperatura biće u intervalu od svega 10 stepeni na jugu do 18 na severu. Tokom dana obrnuto, na severu će biti svežije sa maksimalnom temperaturom do 33 stepena, a na jugu temperatura do čak 39 stepeni. Obilnije padavine očekuju nas u noći između petka i subote, kao i subotu u prvom delu dana. Biće lokalna uslova i za kratkotrajne vremenske nepogode. U subotu posle podne na severu sledi razvedravanje, dok će se kišna zona zadržati dalje iznad juga, a u nedelju će se razvedriti u cijeloj zemlji. Za dane vikenda će i temperatura biti nešto niža i uglavnom će se kretati oko 30 stepeni. Od ponedeljka sunčano, prijatno toplo, temperatura i dalje ostaje oko 30 ili malo preko 30 stepeni. Vi ste gledali Dnevnik, ostanite u N1.